Učesnici protesta blokirali su Ibarsku magistralu na kružnom toku kod skretanja za industrijsku zonu u Šeovcu, nezadovoljni što je cena koja im je ponuđena za zemlju zbog izgradnje autoputa dosta manja nego u drugim gradovima kroz koje prolazi ovaj autoput. Kako kažu nezadovoljni meštani, i sudski postupci se neprestano odlažu. Muku već imamo 4 godine, vozimo, već se završava 4. godina, kako su nam zemlju ekspropisali, uzeli, oteli. Nismo isplaćeni, manipulišu sa nama, okreću nas što se tiče cena, postavljaju veštake koji su poluidioti. Cene su od 150 dinara po kvadratu do 413 dinara po kvadratu. Na teritoriji opštine Vrnjačka Banja je cena bila od 2200 evra do 2800 evra kvadrat. Na prvom ročištu i na suđenju u Kraljevu, u osnovnom sudu, sam samo postavio pitanje sudiji. Objasnite mi rekologički, samo sam ovako povukao crtu u kancelariji i pitao, u sudnici, i rekao, u čemu je razlika kad je ovde kvadrat 2400 evra u proseku, a pola metra odavde je kvadrat 150 dinara. Simeunović tvrdi da meštanima sela oko Kraljeva ne vrede ni žalbe ni tužbe, jer se ročišta konstantno odlažu i pomeraju. Umeđu vremenu, većina učesnika protesta, kako kaže, više nema ni prilaz do svojih imanja. Iako neki ističu da je nezadovoljno samo 7% vlasnika parcela, učesnici protesta kažu da oni nisu mogli da prihvate niske ponuđene cene, jer su imali najveće parcele i živeli samo od poljoprivrede. Ponuđena mi neka mala cifra, 185 po kvadratu dinara. S tim neki su uzeli dobar novac, mi Kraljevo posebno, naša opština Vrnjačka Banja, Trstenik i tako dalje, oni su uzeli negde po 1000 i nešto do 2000. Ne znam šta se dešava, da li neko živi u Srbiji, neko u drugoj zemlji. Ja mislim da je ovo ista Srbija, znamo odakle potiče Srbija i tako dalje. Veštak je procenio po kvadratu 1100 procenio. S tim idemo drugo suđenje, ništa. Da, idemo drugo suđenje, sudija normalno i one odlažu, advokati tako normalno rade za pare. Mi smo samo u gubitku. Dobili smo rešenje da oduzima se zemlja. Ne možemo da stavimo na zabranu. Jedino nismo saglasni s tim, imamo pravo, znači tužbe. Podršku meštanima kraljevačkih sela dali su i članovi udruženja Ne damo djedovinu iz Čačka. Bratislav Simeunović iz ovog udruženja podsjeća da su do sada 2 puta bili na pregovorima u vladi Srbije, na kojima im je, kako navodi, premijerka Ana Brnabić obećala rešavanje problema. Pojašnjava i da su u pitanju 2 infrastrukturna objekta za koje su zadužena 2 javna preduzeća. Jedan je autoput Miloš Veliki, drugi je Moravski koridor. To su 2 javna preduzeća, jedno je Puteve Srbije, drugo je Koridori Srbije. Sa Putevima Srbije deo naših saboraca je uspeo da napravi sporazum i po tom sporazumu se isplaćuje zemlja po 1260 dinara po metru kvadratnom, a na Moravskom koridoru je sramna nekakva cena koja se kreće od 150 dinara, 180 dinara, pa recimo u Vrnjačkoj Banji gde se u nekoliko hiljada dinara po kvadratnom metru obezbedila opština tu cenu. Ono što traže vlasnici parcela, to je jednak tretman, jer mi smo svi stanovnici Srbije, ustavom zagarantovana prava svih nas, tako da i to smo naglasili u tim pregovorima kad smo bili kod predsjednice vlade, da mi jednostavno očekujemo samo da se poštuje zakon onako kako je propisano, zakonskim tim odredbama, pravilima, procedurama, tretiranje zemljišta kao građevinskog zemljišta u okviru trase, a posebno pitanja takozvanih pozajmišta i deponija gde se koriste te lokacije za eksploataciju šodera i peska kojima se nasipa trasa puta, gde država uporno pokušava da nas navede da je to poljoprivredno zemljište. Iz preduzeća Koridori Srbije za RTS-u odgovorili da je isplaćeno 95% vlasnika parcela na trasi Moravskog koridora, a da su ostali ušli u vanparnične sudske postupke za utvrđivanje naknade. Konkretno u Kraljevu od oko 3.500 predmeta, 700 je završilo na sudu. Ovo je protest opomene, a sledeća blokada će biti blokada radova, pa oni neka plaćaju penale firme koje izvodi radove, zaključuju učesnici protesta.